casa pro Rony. Dobro, šta ti, ali kad tu imaš, pošto možda vučeš, prevrtaš, nemoj probrati, uđeš pobrati. Sa dve brate, ali uzmi malo sa većim daskama, jačim, da može da malo dublje. Sada ćemo vraćati. Da mogu da ga štelujem na 14 i na 16 recimo da dođeš kod utakle. Tu je mnogo. Može da daj se malo veće, ovdje je možda buče dve brade, komo on može da može ga naštoviti da malo veće tera brade. A možda manja, ako je prvija. Da,
Kompletni slučaj. Idemo, odnesemo to koje je igra. A, pa dve, da. Kaj šta hoćeš samo mene, ne mogu. Praza, nema đubret. Mićo, evo ti ovog Mitrovića, Mićo, ti mi Mitrovića.
30 godina ja lovim. Vidiš ovo, vidiš to na trupu? Vidiš nešto ima tu tako? Ha? Ja tak imaju ovi kurci, vidiš da i oni imaju. Vidiš ovo? Ima, evo, 300 dinara, koliko? 300 dinara, 300, 300 dinara. Uzmi. Uzmi dok ima, gotovo. Gasi, samo izvadiš bateriju. Frige dobro. Na ulazu, gdje onaj Fejergo radio. Da, ona ima što treći. Jeste za rakijicu? Odalenila se, nije ono ko prošli put dole nekada. Jeste za rakijicu? Koji će? Imam kajsio. Proda je hvala. Ha? Mi proda, ali našu šlimu. Kako ide? Jeli? Pa, idemo pomalo. Jeste za rakijicu? Ne, hvala. Aj jedno. Nemoj, volim te. Ne, hvala. Hvala. Termo 4 za 200 dinara. Koliko je na našem? Četko godiš. Ovo je
Ostavite ga. Ove žene su iz Tunisa udate na Letnikovac. Kresnu kominam. Ovo novo Ferdi. Je znaš? Novo. Hm? Novo. Šta novo? Kako kurak novo? Kak je novo? Kako kod nas bio ono kada se načasa na Galma, ali isto. Jer piše Jenki, kod nam ovdje. Jer piše Jenki. To je možda i godiš za to 86. Koliko je ova kabina? Koliko je minuta? Sonde što je to? Sonde što je jeli mikro? Je li pa jedan plug? Ovo je ovaj jedan kamion ali ima. Thank you.